Oh, it's good. Yes? It's good. Yes. It's good. Thank you. Dobar dan, poštovani gledaoci. Ja sam Ivona, vi gledate Nakit TV i danas...
Dobar dan, poštovani gledaoci. Ja sam Ivona, a vi gledate još jednom Nakit TV. Sigurna sam da ćete i danas uživati kroz naše putovanje sa našim novim nakitom, novim specijalnim ponudama i naravno novim promocijama i novim cenama koje vas očekuju za danas. Da ne bismo puno vremena gubili, jer imamo dosta proizvoda, a jako malo vremena, želela bih da već sada pogledamo našu prvu promociju o kojoj ćemo nešto kasnije pričati. Kao što ste već navikli, uvek i u svakoj emisiji imamo našu specijalnu ponudu i promociju o kojoj govorimo svakoga dana. Tako da pogledamo koji je to prvi proizvod koji imamo za danas i kako to izgleda. Evo, koleginica mi govori da nećemo pogledati specijalnu ponudu, držat ćemo vas još malo u neizvesnosti i nešto sasvim novo ćemo pokazati sada. Nešto neverovatno i nešto što je veoma unikatno i o čemu možemo razgovarati, verite mi, čitavu emisiju, jer je nešto što se može koristiti i svakog dana i naravno ulepšati vašu elegantniju kombinaciju. Pogledajte ovu veličinu kristala i pogledajte kako to izgleda. U pitanju je naravno samo jedan par minđoša, odnosno jedan par sa dva Swarovski kristala. Jedan je naravno veći kristal, kao što imate priliku da vidite, jedan manji. Ali naravno jako mi je bitno da vam objasnim da je veoma lako da poručite ovaj komad nakita, odnosno bilo koji komad nakita koji vam se dopada u našoj emisiji. Samo pozovite moje kolege u call centru i naravno pročitajte kod koji vidite na ekranima za ovaj proizvod koji je sada 8742 i 5999 dinara je trenutna cena, a mi ćemo sada vidjeti šta je ono što smo pripremili za vas i sigurna sam da ste spremni za bolju cenu, da vidimo šta je ono što možemo učiniti za vas, koje je sniženje u pitanju. 2699 dinara, odlična ponuda, jer još uvijek nismo ni videli kako bliže izgledaju ove minđuše. Ali ni to nije kraj, 1489 dinara, neverovatna ponuda. Morate biti jako, jako brzi, ne zaboravite da idemo uživo. A ovo su minđuše koje su jako zanimljivog dizajna, jer možete upravo ovaj manji kristal koji vidite na mojoj ruci nositi naravno kao posebnu minđušu, a imate i ovaj veći kristal koji bi eto, krasio vašu bilo koju kombinaciju, kažem bilo koju, zato što je stvarno nešto što se može nositi uz svaku boju i uz svaku elegantniju kombinaciju ili, eto, recimo neku, zašto i ne, svakodnevnu kombinaciju. A da pogledamo kako to nešto bliže izgleda i koji je model u pitanju. Evo, pogledajte ovaj, znači imamo samo jedan kristal gore koji možemo nositi sam ukoliko želimo svakodnevno i naravno možete nositi kao i nešto elegantnije minđuše. Jako lepo izgledaju, a vi nemate puno vremena jer ovo je emisija koja ide uživo. Imamo još samo 4 na stanju već sada. 8742 je kod koji je vama bitan i ono što je bitno da upišete da biste to rezervisali ove minđuše samo za vas. A naravno ne morate da brinete jer ukoliko ste se predomislili ili ukoliko ne želite da imate ove minđuše za sebe, sigurna sam da neće biti slučaj u ovoj situaciji, ali ukoliko to bude bio baš vaš problem, nemate razloga za brigu, imate za garantovan povraćaj novca u roku od 30 dana. Da pogledamo koliko je ostalo, još samo 3 na stanju, što znači da ovaj prvi proizvod će ići jako, jako brzo. Ostalo je još samo 2 para ovih minđiša. Tako da, kao što sam vam već govorila, morate biti brzi jer za već par sekundi može biti kasno ukoliko vam se dopada neki komad nakita koji vidite na našim ekranima. Tako da ne oklevajte, već budite jako brzi. Evo, već sada je poslednja šansa, što znači da nam je ostao samo jedan par ovih minđuša, odnosno samo još jedna dama može priuštiti sebi još par trenutaka ovaj par minđuša i naravno po ovoj neverovatnoj ceni od 1489 dinara. Tako da ne dozvolite da propustite ovu šansu ukoliko vam se dopada ovaj nakit, odnosno ukoliko vam se dopada baš ovaj par minđuša, ovo nešto što nismo imali do sada, sasvim novo i unikatno i sigurna sam da će vam se dopasti ovaj Swarovski kristal i kako fenomenalno izgleda na ovim minđušama koje su
jako, jako unikatne, a ja čestitam svima, svi plaćate samo 1489 dinara za ovaj predivan par. A sada možemo pogledati našu promociju za danas, odnosno našu prvu promociju, eto, nešto o čemu ćemo kasnije pričati, a u pitanju je ceo set, nešto što svaka dama voli da ima u svojoj kolekciji nakita, koji ćemo nešto bliže imati priliku da vidimo nešto kasnije, naravno. A mi prelazimo već sada na sledeći proizvod, da ne bismo puno gubili naše vreme, jer ne imamo puno vremena, imamo dosta proizvoda, kao što sam već napomenula, a da pogledamo šta je ono što ja imam kod sebe. To je ovaj fenomenalni privezak, odnosno nešto što je unikatno i originalno. I ovaj privezak imate priliku danas da poručite, naravno, po specijalnoj ceni, jer danas ćemo imati i specijalno sniženje i, naravno, i neko iznenađenje za vas, ali sve u svoje vreme vidjet ćete nakon sniženja cene šta vas još očekuje. A jako bitno za vas je da upišete kod proizvoda koji vidite na ekranima S9025, tako da ukoliko vam se dopada, već sada možete zvati, jer svi, naravno, plaćate najnižu cenu, a mi imamo samo 36 komada na stanju. A da pogledamo koja je to cena za koju možete poručiti ovaj privezak. 4999 dinara je naš popust za ovaj privezak i, naravno, imam poklon za vas. Ali to nije kraj. Ne, 2099 dinara, odlično, jer to nije kraj. Jer ja imam i poklone za vas, kao što sam vam već napomenula, da imam neko iznenađenje za vas. Ali ja to nisam znala da ćemo ovako brzo ići. Naravno, ja imam prsten koji se savršeno uklapa uz ovu ogrlicu koji ćete dobiti na poklon, što znači da ovaj prsten apsolutno ne plaćate ništa. Pogledajte koji dizajn je u pitanju i koliko Swarovski kristala imamo na ovom prstenu. I, naravno, morate biti jako brzi. Nadam se da uspijete da primetite koji dizajn je u pitanju i šta je ono što drži ovaj kristal, kako to sve moćno izgleda. 2099 dinara je cena za, naravno, ceo set. Prsten dobijete na poklon, privezak plaćate 2099. S9025 je kod za ovaj proizvod. Dovoljno je samo da pozovete moje kolege u call centru i, naravno, možete poručiti ono što vam se dopada. Ukoliko, eto, vam se dopada samo prsten, možete ogrlicu pokloniti nekom, jer prsten ste svakako dobili na poklon, plaćate samo jedan proizvod. Mi ne znamo u našoj emisiji šta je ono što nas očekuje, šta ćemo imati na poklon, jer poručujemo naš nakit, naravno, u veoma velikim količinama. Upravo zato ne znamo koja će količina, šta se imamo na stanju i šta je ono što možemo ponuditi na poklon. Svakoga dana je drugačije i upravo zato ste vi sa nama i, naravno, gledate svaku našu emisiju da biste znali šta je ono što vas očekuje iz emisije u emisiji i šta je ono što možete priuštiti sebi po ovako fenomenalnim cenama, a to je svakako 18-karatna bela pozlata i Swarovski kristal. Ostalo je samo pet na stanju, odnosno samo pet seta imamo na stanju. Već sada četiri. Brzo ide prodaja danas i nadam se da ćemo tokom cele emisije imati ovako fenomenalna sniženja. Ali vi ne dozvolite da čekate previše. Ukoliko vam se dopada, poručite. Naravno, možete vratiti nakit. Mi ćemo vam vratiti vaš novac. To je ono što vašu kupovinu čini sigurnom i ono što stvarno ne morate da brinete, jer nikakav, apsolutno nikakav rizik ne prihvatate na sebe. I sve što se tiče naših uslova prodaje možete vidjeti na našem sajtu www.nakit.tv.rs. Ono što je bitno za vas i, naravno, tu možete vidjeti i sve naše proizvode koje i gledate u našim emisijama i nešto što ćemo tek vidjeti. Već sada poslednje dve šanse, tako da ne dozvolite da budete, da propustite ono što vam se dopada. Ukoliko vam se dopada ovaj privezak, poručite, ne oklevajte, jer dobijate prsten na poklon, naravno, 18-karatna bela pozlata, tako da nemojte odustajati, upišite kod i pozovite ovaj broj na ekranima koji vidite odmah. I evo, već sada poslednja šansa, već sada poslednja šansa za ovaj privezak i ovaj prsten da postane samo vaš poklon za 2099 dinara. Budite brzi, ne odustajte, ovo još uvek može biti vaše, odnosno ovaj predivan set i dalje može biti samo vaš. Ne zaboravite da, naravno, ne rizikujete ništa. Jako mi je bitno da vam to napomenem, jer imate
za garantovan povraćaj novca u roku od 30 dana, a danas dobijate uz ovaj privezak i prsten na poklon. Tako da, drage moje, telefone u ruke i zovite odmah i poručite da ne biste propustili priliku koja vam se ukazuje baš danas. Naravno, ja sam sigurna da ćemo ponoviti ovaj proizvod, ali sigurna sam da ni cene svakako neće biti iste i nećemo imati uvek iste proizvode, imat ćemo svakako drugačije cene. One cene koje vidite danas nećemo ponavljati. Svakako imate još samo malo vremena, upišite ko da ja čestitam svima. Naravno, svi plaćate poslednju cenu koju vidite na ekranima, da pogledamo našu promociju za danas, odnosno naš predivan set o kome ćemo razgovarati nešto kasnije, kada mi koleginica bude, eto, odobrila vreme za to, kada mi bude rekla da je pravi trenutak da prikažemo našu promociju danas. A sada je pravi trenutak za naš sledeći proizvod, odnosno za nešto što smo pripremili jako zanimljivo za vas. Jedna savršena kombinacija. Biseri su u pitanju, nešto što je omiljeno u našoj emisiji, jer jednostavno je jedan komad nakita koji nikada ne izlazi iz mode. Nešto što se može nositi uvek, upravo su biseri i Swarovski kristal i 18-karatna roze pozlata. Nešto što možete priuštiti sebi sada po specijalnoj ceni, a naravno možete nositi i sada i za 5 godina, možete i pokloniti nekom. Stvarno savršeno izgleda, jedan novi dizajn i jako, jako zanimljiv. Ali sada ćete vidjeti informacije koje, odnosno kako možete poručiti ovaj privezak sa Swarovskim kristalima i uzgojenim biserima. 8527 je kod za ovaj proizvod. Tako da, još jednom ponavljam da je količina uvek ograničena, tako da ovu kombinaciju Swarovskog kristala i uzgojenih bisera možete poručiti sada i ovoga trenutka. A da pogledamo šta je ono što možemo učiniti za vas što se tiče cene. Nadam se da ste spremni. 4.899 dinara i to nije kraj, jer imamo i poklone za vas. Ali ne, to nije kraj sa našom cenom. 2.499 dinara, fenomenalna cena. A ja, kao što sam vam već otkrila, imam neke poklone za vas, odnosno komplet je u pitanju i sigurno sam da ćete biti prezadovoljni ukoliko ste poručili ovu ogrlicu, jer dobijate i minčiše na poklon. Kao što znate, uvek vam nudimo neke poklone ukoliko je to moguće i ukoliko možemo to da vam priuštimo. Naravno, da pogledamo kako to izgleda zajedno, samo da pripremim da možete da vidite nešto bliže kako sve to izgleda zajedno, ove fenomenalne minđuše koje su istog dizajna kao i privezak. Naravno, 2499 dinara plaćate za ceo set. 8527 je kod za ovaj fenomenalan set i nešto ovako unikatno, sasvim novo i naravno moderno, jedan klasičan stil, nešto što naše dame jako, jako vole. A da pogledam još šta se dešava, jer nešto mi galam. 1859 dinara je naša poslednja cena za ceo set. Tako da sve ono što vidite možete poručiti za 1859 dinara i naša količina će ići jako brzo, a ovo je stvarno jako dobra ponuda za ceo set. 1859 dinara za ceo set uzgajane bisere i naravno Swarovski kristal 18-karatna roze pozlata, a ovo je definitivno najniža cena za jedan set koji možete vidjeti u našoj emisiji. Tako da sigurna sam da ste vi oduševljeni. Naravno, budite sigurni da svi plaćate ovu poslednju cenu za bisere. Niko neće platiti prvu cenu koju je vidio na ekranima, u to budite sigurni. Naravno, svi ćemo platiti ovu poslednju cenu, odnosno svi koji ste poručili do sada plaćate 1859 dinara. 8527 je šifra, odnosno kod za ovaj proizvod. Tako da, ukoliko želite da poručite, dovoljno je samo to da poručite. Tako da, nemate razloga da brinete. Prilikom poručbine vama ne treba ni kreditna kartica, ni naravno bilo koja kartica za kupovinu preko interneta, već jednostavno naše proizvode plaćate po uzeću, odnosno prilikom preuzimanja dostave. A ostalo je sada još samo tri, odnosno još samo tri seta je ostalo na stanju, već sada poslednja dva
tako da moramo biti jako brzi, nemamo još puno vremena, a imamo još dosta proizvoda samo za vas, još poslednje dve šanse, odnosno još samo poslednje dve dame mogu imati ovaj predivan set po ovoj fenomenalnoj ceni. Ne propustite ovu šansu koju vam se ukazuje danas da set dobijete po ovoj neverovatnoj ceni. Tako da još poslednje dve šanse, još samo dve dame mogu imati ovaj set. I već sada poslednja šansa, što znači da još par trenutaka i moramo preći na sledeći proizvod. Nemamo puno vremena, ja nisam iznenađena zašto već sada vidimo poslednju šansu, odnosno poslednji komad ovog seta. Ne propustite ovu šansu koja vam se ukazuje sada. Kod je 8527, upišite šifru ovog proizvoda i naravno možete zvati moje kolege nešto kasnije da proverite da li ono što ste videli na ekranima, da li se rasprodalo sve ili nije. Jednostavno znaćete samo ukoliko pozovete moje kolege u call centru, a regularna je cena poziva u domaćoj mreži. Upravo zato ne možete ništa izgubiti, možete samo da dobijete naravno neki specijalni komad nakita i neke jako zanimljive ponude koje imate u našoj emisiji za 1859 dinara je danas ovaj set. Znači da sve ono što vidite na mojoj ruci dobijete po ovoj neverovatnoj ceni. A ja već sada čestitam svima, svi plaćate samo 1859 dinara. Da pogledamo još jednom našu promociju za danas, kako ona izgleda i koji je set u pitanju. Ali naravno, kao što ja vama uvek napomenem, da ćemo o njoj razgovarati nešto kasnije jer imamo tačno određeno vreme za našu promociju. A da pogledamo naš sledeći proizvod, odnosno ono što ćemo sledeće promovisati samo za vas, u pitanju je prsten. A da vidimo kakav je to prsten i koje sve detalje on ima i kako on izgleda nešto bliže. Pogledajte ovaj dizajn i pogledajte kako izgleda ovaj Swarovski kristal na ovoj roze 18-karatnoj pozlati. I nešto što je jako popularno je svakako roze pozlata. Pogledajte broj kristala, Swarovskih kristala koje vidite na ovom prstenu. Svakako, ja mislim da je ovo do sada najveći broj kristala koji smo imali priliku da vidimo na jednom prstenu. Tako da jako sitni kristali koji nam pružaju ovaj fenomenalan osjećaj i koje vidite na ovom veoma modernom dizajnu ovog prstena. Tako da još jedno bih želela da ponovim da već sada možete zvati i poručiti ovaj prsten, tako da svako će platiti najmanju cenu. A da pogledamo koja je to najmanja cena, idemo odmah na najnižu moguću cenu za ovaj fenomenalni prsten. Da pogledamo koja je to cena samo za vas. 899 dinara, fenomenalna ponuda i fenomenalna cena za danas. 899 dinara, nešto što stvarno nisam očekivala, ovako nisku cenu za Swarovski kristal koga ima ovako puno. Pogledajte kako to predivno izgleda na koži, odnosno kako to pristaje na ruci. Ovaj Swarovski kristal je 18-karatna roze pozlata. Pogledajte kako se presijava i koji dizajn je u pitanju. Ovo je nešto što definitivno možete kombinovati uz bilo koji komad nakita. Zašto da ne možete kombinovati uz, naravno, kristale, uz bilo koju boju kristala, jer nešto što je stvarno savršeno i za svaki dan i za neku elegantniju priliku, a mi ćemo ići jako brzo. Sigurna sam da će ovo biti rekordna prodaja za ovaj prsten danas, zato što je cena stvarno niska. 899 dinara je jako simbolična cena za ovaj prsten, tako da ne zaboravite da možete kupiti i dva ili tri prstena za vašu prijateljicu, jer ovo je savršena prilika za poklon, odnosno možete pokloniti nekome ukoliko ne znate šta je ono što bi bilo baš pravi poklon. Ovo je definitivno pravi poklon za vama, dragu osobu. Ukoliko vam se bilo što ne dopada ili ukoliko niste to pogodili veličinu, ne imate razloga za brigu, jer možete vratiti nakit. Mi ćemo vam vratiti vaš novac, jer imate zagarantovan povraćaj novca u roku od 30 dana. A sada je ovo jedinstvena prilika za vas da za 899 dinara dobijete ovaj fenomenalan prsten. I jako mi je drago da imamo ovako lepe i specijalne ponude i da vas možemo ovako fino iznenaditi.
8370 je kod za ovaj proizvod koji trebate upisati i naravno samo pročitajte mojim kolegama u call centru i rećete im želim ovaj prsten u toj i toj veličini, nikakav problem nije, dobit ćete sve ono što vam se dopada, a ukoliko poručujete dva ili više prstena, plaćate samo jednu dostavu, to je ono što je vama bitno, a za 899 dinara, nešto manje od 1000 dinara, svakako ne možete priuštiti ovako fenomenalan poklon nekome, tako da vam ja samo dajem neku svoju sugestiju, ideju, ali mi već sada imamo samo tri šanse, odnosno samo još tri prstena je ostalo na stanju za 899 dinara. Ovo je fenomenalna ponuda i naravno ja bih ovo nazvala jednom specijalnom ponudom za danas, ponuda danas svakako. 8370 je kod za ovaj proizvod i ukoliko vam se dopada poručite odmah, ne dozvolite da izgubite vašu šansu. Već sada poslednja dva, još samo par trenutaka i mi ćemo preći na sledeći proizvod, a vi ćete propustiti vašu šansu ukoliko vam se dopada, tako da ne dozvolite da se to dogodi. Još samo dve šanse i poslednja dva prstena na stanju, tako da moramo biti jako brzi, odnosno vi morate biti jako brzi. Uzmite telefone u ruke i ne oklevajte, jer imate naravno nikakav rizik, ne prihvatate na sebe. I evo već sada poslednja šansa, trudite se da ispratite sve što vidite na vašim ekranima, a to je da se naša količina neverovatnom brzinom smanjuje kada imamo ovako dobru ponudu. Ne zaboravite da je ovo emisija koja ide uživo upravo zato i ovako brzo ide naša prodaja nakita, odnosno sve ono što vidite na ekranima se upravo sada dešava. Količina je ostala, znači samo još jedna, još samo jedan prsten na stanju za 899 dinara. Tako da upišite kod i naravno možete zvati moje kolege uvek, a ja čestitam svima koji su stigli da poruče ovaj prsten. Da pogledam još jednu našu promociju za danas, nešto što će nas očekivati uskoro, nešto što ćemo videti iz nešto bliže perspektive i sigurno sam da ćete biti oduševljeni na nešto sasvim novo u pitanju, ali nešto što je sada kod mene je takođe nešto sasvim novo i skroz interesantno za naše romantične dame. Nešto što je jako interesantno, roze 18-karatna pozlata i naravno Swarovski kristal. Pogledajte samo koliko kristala imamo ovde i pogledajte veličinu ovog kristala, odnosno centralnog kristala u obliku srca, kako izgleda. I eto, ja sigurna sam da sada imamo veoma ograničenu količinu ove narukvice, jer ovo je nešto što je jako popularno i evo vi već sada imate priliku da vidite da imamo samo 23 na stanju, što znači da samo 23 dame mogu poručiti sebi ove predivne narukvice. Eto, ne dozvolite da propustite baš ovu ponudu koja će biti neverovatna sigurno.